Dečko, kolega s bradom, dobro večer. Ja sam malo pre sportskom direktoru rekao, ti znaš Mića Vidanovića. Da, da, da. Mi ga zovemo Ćomi. Da, da. On je poslao prvo Žiku Danilović. Da. I Žika otišao u svet. Matović. Pa je poslao Matovića, pošto je ovdje odličan svet. Da, da, da. E sad, po analogiji stvari, Mića ne može da pogreši. Da, da. Na neviđeno verujemo u tvoje znanje. Pa vidjet ćemo sad kako počne sezona. Prvo igramo kući sa Zrenjaninom. Nadam se da ćemo pobediti, da ćemo 100% od sebe i idemo na pobedu. Koliko si vremena već tu, 20-ak dana? Ovde sam u Pirin došao pre dve nedelje. Da. Jesi uspeo za to vreme da vidiš kakva atmosfera, gde si došao, grad, ekipa? Naravno, sve u klubu, svi u klubu su me prihvatili, ok, korektno, drugari su super, zadovoljni smo. Tako da, Pirot kao grad, ok, sviđa mi se. Još samo da vidiš kad zagrmi ova hala u subotu i sve će ti biti jasno gde si došao. Pozivamo publiku da dođe što u većem broju i da nas podrži u prvoj utakmici. Jesi dešnjak? Naravno. Ajde, daj mi to desno, tvoju da snimim. 4-1, snimi sam ovo. Neka ja sam srećom. Oni su igrali. 4-1 je za mene bacanje protiv Mare. Što znači da ćemo dobijemo. Razbijemo. Ajde, srećno.